Vlada Republike Srbije se zalaže za hitan nastavak dijaloga sa predstavnicima privremenih institucija samouprave u Prištini uz posredovanje Evropske unije. Vlada Republike Srbije potvrđuje svoju opredeljenost da mirnim putem, kroz dijalog, dođe do održivog rešenja koje će predstavljati čvrstu osnovu za izgradnju trajnog mira i dostizanje pune bezbednosti za sve ljude koji žive na Kosovu i Metohiji. Dosadašnjim učešćem u dijalogu i spremnošću na kompromis, Vlada Republike Srbije pokazala je svoju iskrenu rešenost da se postigne sveukupni dogovor. Vlada Republike Srbije ne može da prihvati principe koji su usmeno predočeni njenom pregovaračkom timu, jer oni ne garantuju punu bezbednost, opstanak i zaštitu ljudskih prava pripadnika srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Dogovor zasnovan na ponuđenim principima nije sprovodiv, tako da njegovo prihvatanje ne bi dovelo do konačnog i održivog rešenja i prevladavanja trenutnog stanja na Kosovu i Metohiji.